Ja obećavam narodu da ćemo mi da čuvamo svoju politiku koliko god možemo. A čvršće je moje, čuvat ćemo koliko god možemo, nego svih ostalih u ovoj zemlji na političkoj sceni. Zaklinjanje na Bibliju i na krvi i na ne znam nija šta sve. A naša politika je da budemo na evropskom putu, da čuvamo svoje tradicionalno prijateljstvo i da vodimo samostalnu i nezavisnu politiku. Hoću da molim ljude da vole svoju državu. To nije moje, to je naša država. Ovde se živi za ovu zemlju. Ovu prelepu zemlju borit ćemo se. Znaju ljudi da cene rad, trud, koliko god im se ne dopadalo to što govorim. Znaju da cene trud i rad, nečiji angažman, nečiju energiju i to je naš posao. Borit ćemo se za narod Srbije.